Zasluženo smo pobedili u finalu ekipu Rusije, generalno znali smo da ćemo, da su jedan jačih konkurenata na ovom turniru. Pripremali smo se dosta za ovaj meč, bili smo svesni da, su izuzetno tvrda ekipa, da kažem veoma čvrsta, agresivna. Izneli smo to na pravi način, od samog početka utakmice sjajno smo pristupili meču i ja to na kraju čestitao bih momcima na zasluženom zlatu. Što se tiče same organizacije i cijele univerzijade, je stvarno na visokom nivou. Meni je ovo prvo u životu. Imao sam igrače u ekipi kojima je već neka po redu i svi hvala ovo kao najbolje do sada. Sam smeštaj, obroci i tako dalje, zaista je sve bilo na jednom visokom nivou i zaista smo prezadovoljni gde smo i kako smo proveli posljednjih 15 dana već.